Вот вони тепер на небу. То є птиця. То є авіон. То є супермен. Арктичкий джин. Бережі одмитка! Снажний од локомотиве! У станю да прескочи највишу зграду! Чудесни странаца планете Криптон! Човек од челика! Супермен! Човек са надљудском снагом! Он води бескрајну битку за истину и правду! Прерушен у скромног новинара! Кларка Кента! Продирући кроз смрзнуте пределе археолошке експедиције која је у потрази за преисторијским фосилима дошла је до фантастичног открића. Огромно чудовиште које је расло у периоду мезозоика пронађено је смрзнуто у леду. У ужасним условима научници и вредни радници успели су да га одвоје од ледених брегова. Чудовиште је пренето у специјалном хладњаку до наше земље. Овде у специјално уређеном крилу Природњачког музеја, ово биће је први пут приказано јавности. Kažete da ako bi se led otopio, postoji mogućnost da je čudovište još uvek živo. Hvala, profesore! Da, šefe. Čudovište je možda živo, idi do muzeja i proveri. Nalazi se u specijalnom hladnjaku. Da, šefe. Lois, da pođem s tobom. Ne, hvala. Ti bi se onesvestio kada bi video čudovište, tebe je lako uplašiti. Možda je u pravu, ali Superman se do sada nije onesvešćivao. Ovo omogućava potrebnu temperaturu. Kontrolna tabla je dole, evo pokazat ću vam je. Celim pogonom upravlja se sa ove table. Temperatura se mora konstantno kontrolisati, jer svaki porast temperature može biti veoma opasan. Isključi! Kakva priča! Опасност. Наполје! Идемо наполје! Брзо наполје! Сви! Сви ван! Контролна соба. Молим вас полицију! Pošaljite specijalce, u nevolji smo! Brzo! Daily Planet, dajte mi šefa, brzo!
čudovište, bežmo! Na ulici, krenite ka petoj ulici! Poziv svim kolima, krenite na ugao pete ulice i Main Avenue! Arktičko čudovište slobodno šeta ulicama. Šefe, Lois je u tom muzeju. Bolje odmah kreni tamo. Jasno. Ovo je izgleda posao za Supermana. Vrati se u svoju kancelariju, tamo ćeš biti bezbedna. Ovo će biti priča, deca nije. Ovaj put me poslušaj. Razumem i hvala. Superman savladao arktičko čudovište i spasao grad od totalnog uništenja. Bila si vrlo hrabra kada si dobio novu priču o čudovištu, Lois. Hvala, a gde si ti bio? Ja? Mora da sam se unesvestio.